pravoj priče sa početka dnevnika. Specijalna bolnica za mišićne i neuromišićne bolesti na Novopazarska banja. Osim osnovne delatnosti kojom se godinama uspešno bavi, i dom je za 20 lica koja su na trajnom smeštaju u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Stigli su iz različitih krajeva Srbije, ali ipak zbog, kažu, izuzetnog gostoprimstva, Novi Pazar doživljavaju svojim gradom. Evo šta su neki od njih rekli za dnevnik. To su lica sa očuvanim intelektom, ali i sa fizičkim hendikepom. To su lica sa cele teritorije Republike Srbije. I mogu vam reći da su se jako lepo adaptirali i uglavnom su neki od rođenja i u stvari od osnivanja ove ustanove, a neki su malo kasnije došli dok je postao taj trajni smeštaj. Vi ste odakle došli? Došli ste iz Trstenika pre 27 godina. Kako izgledalo ovih? Pa skoro tri decenije ovdje. Skoro tri decenije, ali sam ja kao dete dolazio tu još od 77. kad je banjen forma, znači kad sam dolazio na trajni znao sam gdje dolazi. I evo još sam tu. Jeste pogrešili što ste ovdje, ne? Pa nisam pogrešio, da sam pogrešio, da sam mene bi bilo. Pobegli bi ste odavde. Pa verovatno ili bi nešto otišao vrenje, verovatno. Pa imamo mi neki svoj red, nekako su oni nas ovdje navikli tako na neki red i mi smo se tome prilagodili vremenski, koliko smo koliceva, koliko nastave da legnemo, koliko tako da. Malo smo se navikli, mora to čovjek vremenom da se navikne. Jel odete do grada, jel imate priliku da odete do tamo? Idemo, pa zar mi poznat, idemo i u grad, idemo sa kolicom. Gdje najradije odete? Ja pravo da vam kažem, najradije na pijaci. Na pijaci sam išla najčešće i tako, do prodavnice, do marketa, do tako, po potrebi to. Kažu da je ovaj grad gostoprimljivih i dobrih ljudi, vi ste ovdje toliko dugo, došli ste iz drugog kraja, šta vi kažete? Kakav odnos Novopazarci imaju prema vama, jeste vi zadovoljni? To da, to stvarno imaju. Imaju i onako, hoće da vam pomognu, hoće da uskoče. Uvijek vas pitaju, treba li vam pomoć, treba li vam, to da. Mi se trudimo maksimalno svi da im samo olakšamo, da im bude bolje. Imaju, ovdje su jako teške životne priče. Nema niko da dođe u posjet. Pa to ja hoću da vam kažem, imamo mi između ostalog. Njih koji su od malena ovdje, znači od rođenja, su tu, prevedeni su iz nekih domova za nezbrinutu decu koji nemaju nikog svog. I zbog tog ja kažem, ova sredina, ovi ljudi zaposleni u ustanovi i ova sredina, Novi Pazar kao grad i svi građani i moji sugrađani, stvarno ja sam ponosna jer mi dajemo maksimum da im olakšamo život.